Slabo divane mađarske, nešto malo, a i to s greškom, tečno govorim ruku. Ja sam mislio da se otkačilo krilo za avion. Međutim, krilo se otkačilo zbog vetra. Rekao da mu dete propade, krilo izginu smo. Evo nama ide ninja, boj ninja, disco ninja. Evo nama ide ninja, kakav ninja, jugo ninja. Zaustavizmo se tamo, gdje da idem, aerodrom veliki kao ceo Niš, gdje da idem, ko me čeka, i sam sebe slobodim buki, ne plaši se, samo da izađeš iz aerodrom. Idem ja, ma rekao, sad ću idem po ovoga, ovaj će verovatno da izađe jedan iz grupe, Japanac. Idem ja malo, malo pa sam krenut čovjek što ga pratim. A meni je bilo da izađemo iz aerodrom. Uđe on u autobus u aerodromu, uđem ja. Izađe on, izađem ja. Kad je došlo vreme već, vidim tamo ulica, tako je bilo na spratu, ali mi se čini, kad vidim nekog belca, ko da ću nekog da prepoznam. I prišao mi čovjeka da ga pitam, brate, opravljaj, gdje da idem i šta da radim. Sve mi se čini, ko da ću nekog da prepoznam. Idem niz stepenice i vidim cure drže parole, koga čekaju na aerodrom. Zemam si ja one pone parole, pročitam na parolu jednu, na srpski piše Mister Jovanović Dragan. Ja malte ne pa u nesvesu. Dakle, ko je me rekao pozna da ovdje, dete moje. Obrnem se ja, pogledam, a sve Japanci gdje nema ni jedan. Lepa jedna cura drži Mister parolu, piše na srpski lepo, ali latinica, Mister Jovanović Dragan. Rekao, sad ću ja da prinjem, rekao, Mister Jovanović. Okej, kaže, smota ono onu parolu, pita me, kaže, imaš li pare oko bogacu. Ja kao da sam video tatka rođenog i majku. Izvadim ja sve pare, čuko. Uzmi sestru koliko ti treba, samo me odvedi gdje treba. Uze da ona $100 ovako poklati i za nemi viću da ih stavimo u džep. Stavio džep i oko, ajde po nju. Idem ja po nju, odvede me tamo na neki šalter, izvadim neku kartu. $45. Gdje li rekao ja ovo putujem, misli se u sebe, vrati mi $55. I ko tu kantu stanemo za đubre gdje sam ja planirao da stanem. Istog trenutka stiže autobus. Žena koja je sačekala bucka mezgrajica objašnjava vozaču gdje i na kom mestu treba da ga ostavi. Jedan sat putuju i onda stižu do hotela Panorama. Bucko izlazi i eto novih problema. Dođoše dvojica, njih ao, uzedoš one tarbe. Rekao, nosi ovo, ništa i ne vredi. Pokloniše se, jedan ispred mene, jedan pozadi mene, ja u sredinu. Vode me na recepciju. Otidu na recepciju, vrate, recepcija velika. One ljubavne žene. Speak English? Nein. Deutsch? Nein. Pa šta govori? Pa ne govori ništa. Ja kažem, Jugoslaviše. A ona mi pokazuje na jedan televizor tamo. Pokažu, bombarduju Vukovar, parasipuju, vidim ja bombarduju Vukovar, kaže, kod vas bum bum. Ja rekao, bum bum kod nas, ja mislim se, jao. Ne mogu nikako da im objasnim zašto sam došao i šta tražim ja ovdje. A oni dvojica stoju uz torbe mirno u one kape, tišina, brate. Ona žena se smeje, ona devojka se smeje na recepciju, nikako da se sporazumemo. Ja se nerviram, jedan stup veliki od Mermer Hotel, visoke A kategorije, brat, tepi si ovako debeli, propadaš unutra. Ja pođem s glavu, udarim u stup, sujem na jugoslovenski, niko, brate, samo gledaju, to je tišina, mir. I onda meni dođe moja ideja. Kažem, Tokio. Kaže, okej. Okay. Ona meni, okej. Okay. Pa, uvatim se za izlazna vrata.
na hotel. I to je razumela da iz Tokio mi da izlaz, pa ako pokažem telefonsko slušalicu. Da mi da za Jugoslaviju izlaz. Razumela ona to, okrenušo, ono trebalo 033 okreni Beograd i ništa čuje, ja sam zvao kući kao bolje nego niš me zgrajaš. Kad pozovem Beograd, taj Andrej, to je bilo 9 sati izjutra, pošto 8 sati je razlika u vremenu. Kaže, gospodin Bucko, jeste stigli? Rekao, stigao sam. Brate, rekao, niko ne zna srpski dete, jer ne kako se sporazumem. Kaže, daj mi tu sa recepciju. Da, ja dam na telefon slušalicu njom. Kaže, i šta je on njoj rekao i kako, ona mi daje neku kao paklica za cigare karticu. I daje on ima dvojice što su bili pored mene. I oni kimnu mi ruku s rukom da idu. Jedan ide napred, jedan ja u sredinu, on pozadi mene. Da me vode u sobu. Idem ja prema liftu. I psujem, jao, kako da mi se ovo desi, gde li me vode ovi, šta ljudi rade. Međutim, ni stepenice se vraćaju neki Jugosloveni iz Melburna, iz Sidneja, iz ovo. Ma kaže, ima neki Jugović tu, kaže, koji ne zna, ne govori ni jedan strani jezik, daj da pomognemo. A vas ogrije sunce. I ja se okrenem prema njoj, mene ogrije sunce, rekao, Desi, brate, rekao, ja sam ta budala. Posle je naravno sve bilo mnogo lakše. Bucko je odgledao utakmicu, Zvezda Kolo-Kolo proslavio pobedu. Međutim, ostalo je još 8 dana turističkog aranžmana, što u Japanu, što u Kini. E, kako se Bucko snašao u nekom novom svetu, o tome i njegovim ludim vratolomijama na Dalekom istoku u narednim epizodama.